srećan svima pripadnost i naših veri, Hristos se rodio. Božić, želim sa svom srca od moje strane i želim narodu prvo mir i zdravlje i uspeh i radost za Božić i Banjo Veće. Cena je minimalno 100 dinara. 100 dinara i to je i svako i vekovno je bilo tako i mučno i onako, ali prvo i neka krene i zdravlje. Prodajemo i kalendari, prodajemo malo banjaci, drenovi i slame i koji su radili naši tradiciji stari su nam ostavili taj običaj i to je Božija i slava i Hristos se rodi.